Kaže, žene, niste predebele, nego su vam muževi preslabi, a mislim kao, ne želim da ja budem taj koji je toksičan, evo majke mi. A brato Periso bruh posle ovog snimka. Ima iskrivljenu kičmu. Nisam ja hteo tebra da bude toksičan, ali mislim, iskočilo mi ovo i brate, mislim, gledaj, njemu kičma ovde iskrivljena pod opterećenjem. Kolena mu klecaju. Gledaj. Mislim, gledaj. Kao, ima i toga, razumeš, niste predebele, ali možda je zato kontam da je brat trenirao godinu dana jedno za ovo. A? Kontam da je brat jedno godinu dana trenirao ono za TikTok, da, ali glej, možda je ona namjerno stavila predebela zato što zna da je debela. Znaš, jer brate, nije poenta da fleksuješ time što si debel. Možda možeš da budeš ono u fazonu kao šta god. Znaš, ne zanima me, imam viša kila, odgovara mi tako da funkcionišem, to je to, mrzi me da smršam GG, razumiješ. To je respekt, ja to poštujem. A ne možeš baš ti da dođeš nama da naš niz grlo nam forsiraš priču, da nam teraš priču da kao je okej da budeš debeo, predebeo i da su muževi su preslabi zato što ne dižu ribe od 150 kila. Kapiraš, mislim, znaš, time se ne treba hvaliti. To je kao da kažeš, ljudi, nisu vam momci, ono, gej, nego, znaš, ne primaju dupe, razumeš, ono, znaš, neka ta priča.